Nedelja 1. februar, tu je negde 13 časova i 1 minut. Ovdje sam ispred Pirotske gimnazije. Danas su naši Piroćanci mi poslali, zašto meni ne znam, tek poslali su mi snimak da je kad pre škola počela da se ruši, da se obrušava. Radovi su počeli u junu mesecu, a evo pogledajte sada šta se događa. Zašto je do ovoga došlo, da li je materijal dobar, ja nisam neki stručnjak da o tome govorim, ali ovo što je važno to je da na današnji dan, rekao sam 1. februar, to izgleda ovako. Vrednost radova je velika i pretpostavljam, vidim tu neke mašine da će morati da se vrate ponovo gore. Evo pogledajte, još jednom, tek su završeni radovi što se fasade tiče, a počelo je da se radi. Da, eto to je raport odavde ispred gimnazije. Ja ću naravno sutra pitati direktora Vajicu Tošića zašto je do ovoga došlo, da li je pitao izvođače radova i kada će to sanirati. To je to.